poslovna priča Milorada i Milice Gligorić počela je iz nužde. Zbog krhkog zdravlja sinova pre 20 godina nabavili su prve kozice. Mleko su mališani počeli da piju i sve bolesti su ubrzo kao rukom odnešene. A onda je sudbina opet umešala prste. Jedan nemili događaj promenio je smer njihovih života tako što je otvorio poglavlje za koje nisu mogli ni da naslute da će doneti toliko sreće. Mi smo se odlučili da proširimo farmu kad je moja žena ostala bez posla kao trgovac. Ugasila se firma i onda smo malo povećali da smo kasnije došli na jedan nivo od 20 do 30 koza i oko 30 držimo redovno. Zbog toga što je to jedan optimalni broj za koji možemo da spremimo mleko, hranu, da plasiramo proizvode koje napravimo. Kozice u gazdinstvu Gligorića glavne su maskote, pa su tako dnevne obaveze ovog vrednog para podređene njihovim potrebama. Ustanemo, znači popijemo kafu, posle toga odlazimo kod mojih koza, kreće muža kad je vreme muže. Mleko cedim koje je poručio, za njega odvajam. Ono što ostaje ja prerađujem, pravim sir, kajmak, kačkavalj. Nedeljom na pijaci iznosim na živinarniku i prodajem te svoje proizvode od 98. godine kad sam ostala bez posla. Ako se tiče zahteva njihovih koza, one ne vole da su u nekom zatvorenom prostoru, vole da se kreću, vole da uzimaju čistu hranu, da pasu na terenima koji nisu zagađeni bilo kakvim uslovima i često ne mogu biti na istom mestu. A rezultat toga je uvećana količina mleka, veći broj litara daju, 50% možda više nego kad se ne izvode na pašu. Najhladniji meseci donose najveću radost Gligorićima, jer ova farma postaje najrazigranije i najslađe obdanište. 5 meseca koza nosi, kad se ojare, znači onda ih ja osušim sa femom, podojem i pod majkom i ono onda tu leži kod majke da se veže za majku. Kod mene su koze selektovane, što kažem, prema svojim mogućnostima oko muže, oko kvaliteta, oko količine mleka. Tako da su sve pristojne i uglavnom su relativno i mlade, jer pravim selekciju i polako od svog stada ostavljam sve najbolje jariće. Naši domaćini nam kažu da je život sa njima mnogo lakši i veseliji i da onaj ko nije imao priliku da bude u blizini ovih životinjica nema predstavu koliko su one zapravo pametne i masne. Znaju da se penju po tebi, da te grickaju, da te štipkaju, ali su jako umiljate i vežu se dosta za ljude. Naprimjer, kad su u paši, one neću da budu same. Ova glavna vodilja, kozica, moja Belka, ona kad podigne glavu i krene kud ona krene, sve druge idu za njom. Ja, gdje ja stanem, one stane da me sačekaju. Imaju sve svoje imena i one se na svoje ime tačno znaju da okrenu, prosto te razumeju, jer one sad čuju sve zato što znaju da je trebali im doći kukuruz. One su kao kućni ljubimci kod nas. Ja prodam neku od koza, ali to gledam kome prodam, jer neću nikad da prodam nekom ko neće da ih pazi. Posle toliko godina kozice ovde bez dileme postaju članovi porodice, a najviše vremena sa njima provodi gospođa Milica. 2 puta dnevno ručno muze svaku i od 50 litara mleka koliko sakupi pravi delikatese, po želji i sa dodacima. Ali priznaje da početak nije bio ni malo lak. Tih prvih nedelja kad sam išla na pijacu, svako proba kaže divan je sir i kad ja kažem da je od koza, on ode od mene. Tako da onda sam ja pitala okolo šta da radim, savjetovala se, kaže nemojte pričati. I onda su ljudi krenuli da kupuju sir, znači ništa nije u pitanju, znači da ima neki šmek poseban ili nešto, nego je više, znači ljudi su tako u sebi, u glavi zavrteli da neću to. Međutim, sad to nije tako više, sad u redu čekaju. Sva sreća da su se vremena promenila i da su proizvodi od kozijeg mleka ponovo na ceni. Zato naši domaćini nikada nemaju višak, naprotiv. Sve što naprave prosto plane i odlazi često i mnogo dalje od naše zemlje. Sasvim dovoljno razloga da Gligorići nastave da rade sve kao i do sada na njihovoj veseloj farmi.